Da, ponekad kada je to neophodno i kada je to opšte korisno. Ko mitro sam muda umro, a ti me oživio. Kolike sam prijelaga bio, a ti me prijezio. Takve su vatre, a ti gasio. A ti me spasila. Kako sam bio, a ti me spasila. To su vuci batine. I ja vam ponavljam, ta Čovićeva lopovska ekipa ovde će biti uhapšena. Ja sam ovima na autoputu objasnio pre 15 dana. Ljudi, mnogo kradete. Dakle, duckate pomalo pa da vas tole... Na tu temu stvarno nismo razgovarali, gospodin Vučić i ja. Znate, mi smo razgovarali o Bibliji. U redu, ali recimo da je Aleksandar Vučić, na primjer, očekivao da vi kažete, slušaj, ja ti nudim ostavku. Znate, mi na tu temu stvarno nismo razgovarali, gospodin Vučić i ja. Jer i u Bibliji piše da na tu temu nikada ne treba da razgovaramo. To piše u Bibliji? Lako je. Tako je. Gde? Koje je evanđelje? Proverit ću, ali ja koliko se sećam, mislim da je to policija odredila. Zašto je ono neka čeka onda april slobodno, ako to može tako da ide? Da imate najlošiju vladu u istoriji Srbije i da imate neviđeni strahovit otpor Evropske unije koja želi da nas vidi u svojim redovima, a ne vidi hoće kao kad će ova vlast ikad da ispunite uslove koji su tako prosti, iskoreniti mito, korupciju, kriminal, pravno urediti državu, obezbediti sigurnost građana i ići tim putem, pa makar i ne bili član. Nemam nameru da ugrozim svoj život, ali imam nameru da Srbija bude normalna zemlja. Možda ta dva mogu zajedno, a možda i ne mogu. Sve što čovjek može da uradi za Srbiju vredi. Nisu u pitanju termini za održavanje izbora. U pitanju je održavanje izbora, u pitanju je promjena vlasti, u pitanju je da ova politička elita malo osiromaši, a da narod malo obogati, ništa drugo. Za sada nema, za sada bih samo želeo da se ispravi ovo nerazumevanje koje sam video da podgrevaju mediji između nekih, posebno njegove svetosti. Zato što ja molim njegovu svetost da mi oprosti ako me je pogrešno shvatio. Ja ne želim da se ubijem, ja trenutno rigorozno postim, a pitanje je kako će to se završiti. Terasa u privatnoj kući, emisija traje, a pošto nema klima u studiju, oni otvore prozor. Pošto je na periferiji tišina i odjednom se pojavi kuće. Ja pričam, a kuće... Hoće da me ujede po svaku cenu. Ja ga počnem da ga jurim. Pasla je vetar nosi, veljo vrema. Onda ukapiram, kad se ja pokrenem, ono više laje. Pasla je. Njemu ne treba. To je bilo strašno. Do kraja emisije isprepadao sam se živ. Da imaju bonus. To danas nije baš tako lako izvodivo. Ali je evidentno da su, znate, na društvenim mrežama, društvene mreže služe za kritiku. Ja još nisam video društvene mreže izuzev organizovanih koje bi hvalile. Čak i ove koje kritikuju su organizovane. Pošto ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt kad se kaže šta želiš da kažeš. Najgore je to što se mediji pretvaraju u nekakve forume.